U premijernu susretu prvoj ligi Srbije futbalerke Radničkog poražene su na svom terenu od ekipe Karađorđe iz Topole 0-1. Iako su Bele bile bolje, stvorile više izglednih prilika, gošće su iz jednog kontranapada golom Zorane Đoković u 79. minutu stigle do sva tri boda. Do kraja utakmice napadi naših futbalerki bilo izglednih prilika, ali lopta nije htela u gol. U samom finišu utakmice Suzana Milenković je uzdrmala i prečku. Ostalo je ŽFK Radnički 2014, Karađorđe 0-1. Kako sam ja hteo da započnem ovu izjavu, vreme je stvarno bilo izuzetno teško za igru. Premijerna prva utakmica gde su stegnute bile noge jednima i drugima. Puno trčanja, možda i preko mogućnosti i kod jedne i kod druge ekipe. Bilo je prilika još i na jednoj i na drugoj strani. Mislim da je domaćin imao više prilika. Mi smo jednu, a realno i najzreliju priliku na utakmici iskoristili. Dali taj gol, pohvalio bi domaćina na fer igri, na broju gledalaca koji je jako zavidan za ovaj nivo takmičenja i za ženski futbal uopšte. Loše smo i ušle u utakmicu pod velikim grčem, mnogo tehničkih grešaka, nismo iskoristili svoje šanse. Ekipa Karađorđe je na kraju i zasluženo slavila sa 1-0. Da prokomentarišemo, nije nas ih htelo, ona šansa Jane Pejčić, pa Jovane Najdanović, pa prečka Suzane Milenković, kad ne ide, onda i ne ide. A gol onako jeftino primio. Tako je, slažem se. Ta realizacija slaba nas prati već dugi niz godina, mogu da kažem. Znači ne kraći vremenski period, nego je to u pitanju već duži vremenski period. Žao mi je ovih ljudi koji su došli da nam daju podršku. Hvala im što su nas bodrili svih 90 minuta. Nadam se da će biti bolje. Mi se okrećemo već sledećoj utakmici, sledeće nedelje, tako da spremamo se za to. U narednom kolu ženski fudbalski klub Radnički iz Pirota gostuju u Beogradu, gde se sastaje sa ekipom Heroja.